stiže šifrovana poruka. Ubijaštvo je jedno lice, opasan protivnik režima. Naređuje se da se ono odmah pronađe, uhapsi i sprovede u Beograd. Đoka svojim tajanstvenim ponašanjem izaziva sumnju varoške policije. Kapetan, pisar Lića, policija, sestri špiju, izlažujući se opasnosti hapsi apotekarskog pomoćnika, uvjereni da je to ono opasno sumnjivo lice koje se traži. Nastaje zaplet pun neočekivanih obrata. Ja vas preklinjem, gospodine kapetane, da ne dozvolite čitanje toga pisma. Ako već mora biti, pročitajte ga vi sami. A, ne, ovako, javno. Nema naš tobom ništa pa da ja samo čitam tvoja pisma. Ovako, javno, svi da čuju. Ne slušaj ga, gospodine Viće, nego čitaj. Slušajte. Da bi ti sve bilo jasno, moram ti izneti celu situaciju ovako kod nas. Tako, brate, jedva jedanput nešto revolucionarno. Situacija, dakle, gdje da čujemo tu situaciju? Slušajte vi pažljivo da nijednu reč ne ispustimo. Moj otac, iako je sredski kapetan, starovremenski je čovjek. Ili ako hoćeš iskreno da ti kažem, glup je i ograničen. On je prebio poštar, pa je tamo nešto zabrdao. Te su ga najurili iz službe, pa je docnije prešao u policiju. Čekaj! Kako da kažem? Čekaj, molim, neko piše to pismo. Piše ga vaša kćerka, gospodine kapetane. Šta kažeš? To ne može biti. Otkud moja kćerka može biti tako pismena? Eto, vidite potpis ako ne verujete. Marica, šta bi ti rekao, gospodićo, na koga se kao odnosi ovo što ona piše? Pa na vas izgleda. I ja bi tako rekao, odmah sam poznao sebe. Ne slušajte vi, bre, svašta, niste vi pozvani ovdje sve da čujete. Ovo se pismo, gospodine Vićo, neće čitati. Mora, gospodine kapetane. Ovo se pismo neće čitati. Gde piše da se moraju čitati pisma koja piše moja kćerka? To je dokument nađen u džepu kod okrivljenoga. A ovo je istraga. A pošto ja vodim istragu, to hoće da se drži zakonskih propisa. Ti da se drži zakonskih propisa. Blago zakona, vidi se privatizanja. Iz ovoga se pisma vidi da gospod se voli neko. I zato se prema čestim domaćim sinovima onako ponaša. Pa kad je tako, onda bar neka pukne bruka. Jel to tebe boli? To je ma šta mene boli. Ja samo tražim da se čita pismo red potpunosti istrage. Ovdje se neće čitati. Čitat ćemo ga poslije, a i ti, kad ostanemo sami. Onda, gospodine kapetane, ja odom. Kuda, more? Idem na telefon da podnesem gospodinu ministru telegrafsku ostavku i da kažem zašto je podnosim. To ne moraš, brate ministar, da kažeš. Možeš i meni. Dovde mi je već došlo. Ja se učim i vadam ovog razvojnika, a vi telegrafirate. S opašnošću života uhvatio sam ga. Ja gutam i tako trpim, jer imam drugo obećanje. Ano, dosta se piše ljubavna pisma. Pa sad ne da držim da se čitaju ako to mora da bude. Čekaj malo. Ama jesam ja vama kazala da ne slušate. Pazi, nemojte vi da mi platite za sve. Jel mora ako se živo da se čita ovo pismo? Samo, mora. Bolje nemojte čitati dalje. Ti da čutiš, jer sam čuo. Je li ti vas Milisave veliš da se mora čitati? Jes. Dobro, sjedi gospodine Viće pa nastavi posao. A pismo čitaj ti, gospodine Šiko. Baš da ga ne doživjela gospodin Vića. A vi nemojte slušati jer bi za vas izjede đavo. Je li s početka? Aman, kako je s početka, šta smo čuli smo čitali, odavdje gdje smo stali. Pa je Gacnije prešao u policiju. Odavde, jes. Pa on i majka navalili da pođemo ovdje za jednog svetskog pisara. Jednog preispaljenog klipana koji liči na Petla,
a inače je nitkom i lopov prvoklasni, te ceo svet pišti od njega. Molim, ja ne dozvoljavam da se čita to pismo. Ja nešto trpim, ja ne dozvoljavam. Vidiš ti, sinko, goli nam šta izađe stvar. Zakupio tu dokumenat, zakon, istraga, a ono, eno šta ispode. Aman čini tebi na pamet pade zakon, gospodine Vićo. Znao sam ja da će tu nešto naopako izaći.